što se tiče njega. To vam pitanja neće olakšati. Tako je. I užički humor je najtvrđi. Pa dobro, za nas koje vas ne poznaju. Željko Kamberović, profesor metalurgije na Tehnološkom metaloškom fakultetu, inače neko ko je završio srednju školu i osnovnu u Užicu. Evo, kako da pojasnimo zapravo, pošto je sve manje i manje interesovanje za metalurgiju, zapravo znate kako je nekada bilo oko 400 studenta i na grupi jednoj je bilo 35 ljudi, na grupi 32 iz Užica. Šta se zapravo desilo u Srbiji, ne samo u Užicu? Visoko obrazovanje u jednoj zemlji bi prvenstveno trebalo da služi privrednim subjektima radi obrazovanja kadrova koji će da doprinesu razvoju te zemlje. Tako da tehnologija i metalurgija sigurno imaju svoje mesto u razvojnoj strategiji svake zemlje. Šta nam se dešava? Šta je sad ovog trenutka? Trenutno imamo negativnu kampanju. Znači, jedna negativna kampanja za sve one struke koje su teške, za sve one inženjere, školovanje inženjera koji rade one bazične poslove industrijske. A jednostavno ti poslovi su neophodni da bi proizvodili metale za vaše telefone, mi moramo da proizvodimo i metal i da ga prerađujemo, a to valjaonice i neke druge firme u Užicu i rade. One prave novu vrednost od nekog rudnog bogatstva. I šta im vi onda kažete? Mi im kažemo da izaberu sigurnog poslodavca, onog koji će im dati stipendije, onaj koji će im obezbediti radno mesto u nekom dobrom okruženju, tako da svakako mi podržavamo odluke mladih ljudi da izaberu zanimanje koje je perspektivno. A recimo, evo, kada pričamo o toj teškoj industriji, u stvari, evo ovako prvo, ko je zakazao? Ministarstvo, fakulteti, prosto, znate, mi sad školujemo neke menadžere, a inženjeri nam odlaze u penziju. Šta se zapravo desilo? Ko je zainteresovan ili ko nije više za tešku industriju koja je bitna za razvoj Srbije, za svaku zemlju? Jer znamo koliko je dobra privreda, toliko je dobra i država, je li tako? I ko pravi tu negativnu kampanju koju ste pomenuli? Da vam kažem, mi smo prvo preživeli neku tranziciju, znači prešli jedan težak put. Mi smo mala i siromašna zemlja. Što se tiče perspektive, znači u tržišnoj privredi, svaki privredni subjekat odlučuje kako će da se odnosi prema kadrovima. Znači, ne može tu država mnogo ni da pomogne. Tako da ovo je slobodno tržište. Naše je da obavestimo da postoji mogućnost da dobiju posao i da zarade sasvim solidno. Da ne moraju da idu u inostranstvo. To je u stvari misija. Jer mnogo dece nam odlazi i to je veliki problem što oni najpametniji, oni najhrabriji i dalje odlaze u inostranstvo. Zašto ste se vi opredelili za fakultet na kome ste sada profesor? Ja sam se opredelio iz jednog jednostavnog razloga, uvek sam voleo tehniku i imao sam sigurnost da će to nešto što studiram dati rezultate, da ću dobiti dobar posao i moći da održivo živim od toga. A šta ćete reći večeras ovim ovde mladim ljudima koje želite da privučete? Reći ću im da su divni i da ta mladost i ta snaga bi trebalo da služi nama starijima da nam zarade penzije u ovoj zemlji. Hvala. A vezano za fakultet vaš, možemo li da dobijemo neki konkretniji odgovor? Ja nisam razumela da smo dobili, ne znam, ostale kolege. Vi ćete večeras ovde da promovišete... Vršimo promociju, studijskih programa na Tehnološkom metaloškom fakultetu, pa reći ću... Koliko ima studijskih programa? Koji je najperspektivniji? Pa dobro, ali vidite, sad tamo dosta ljudi čeka, iskreno da vam kažem, evo reći ću vam. Najkraće, jer nećemo svi biti tamo. Nema problema, reći ću vam, pazite, prema stanju na tržištu rada, nema gotovo ni jedan nezaposlen metalurg u Srbiji, a trenutno je veliki zamah u rudarstvu, tako da bi ta prerada tih iskopanih metala mogla da donese neku novu vrednost. Znači, to bi sigurno bila neka pozitivna industrijska promena. Znači, generalno mi ne nudimo stipendije, to rade privredni subjekti tipa valjaonice.
jedne, druge i drugih firmi. Tako da mi nudimo samo informacije o mogućnostima. Znači, to je ono što mi nudimo. Kakva je perspektiva vaših studenta, osim Nema nijedan nezaposlen. Svi koji su otišli u inostranstvo su odlični. Dobijam pohvale od svojih kolega. Znači, da dobro radimo. Mi smo na šangajskoj listi između 100. i 150. mesta, dok je Beogradski univerzitet 400 do 500. mesto. Mislim na metaloško inženjerstvo. Tako da imamo neku potvrdu, voleli bi da radimo sa više dece, znači da imamo neku masovnost, jer iz tog većeg bazena možemo da izvučemo i kvalitetniji kadar koji bi ostao na fakultetu i to je jedna od misija. U prethodnih 5 godina kako je bilo interesovanje studenta? Pa to su jednocifreni brojevi. Naprimjer, ove godine je jedan student upisao metalurgiju kod nas i u Boru nije niko, prošle godine 8, znači mi imamo neke jednocifrene brojeve, a akreditovani smo za 20, samo 20 mesta. Tako da je to jedna privilegija da studenti mogu da rade na stručnim predmetima sa nastavnicima koje vide i mogu da malo drugačije dožive akademski život. Hvala. Hvala. Kratko samo.